Hoću građanima Srbije da kažem jednu stvar. Ovo se juče prelomilo teško za porodice tih devojaka, jer sam i njihove članove porodice video u bolnici koliko su zabrinuti i o čemu se radi. Mi im se izvinjavamo, jer mi smo kao država negde sve liberalizovali i pustili da ljudi organizuju računajući na njihovu svest, računajući na to da svako ima dovoljno pameti da svoje mišljenje ne nameće drugome i da nikoga ne maltretira, ne tuče ili da ne misli da ima pravo da fizički ugrožava. Ne zaboravite da smo mi 3 meseca trpeli gotovo uvek protivzakonito održavanje protesta u Beogradu. 3 meseca smo trpeli da ni jednog policajca nismo izveli.